ti krva? Miš glavu? Mogli bi usput i neke kurve naručiti. A koje mrtve kurve? Ti plaćaš, Pele. A, pojebo bi nešto. Keo. Šta te kurac peče? Ja pijan. Ko je mene kad vidio pijanog jebem ti sunce? Nis ga trebao tako jako uglom. Pa nije to samo tako bi trebao jebi. Šta ga kurac boli? Će dobiti ukor. Opušao je sad stari. Jebe se kome umori za ova strojica. Ovo mi lagano već ide sve na kurac. Za takvog tipa i mene boli kurac, ali ne mreš ići okolo i tak rješavat stvari. Sorry, dička, ja sam valjda jedini genije koji pljačka Bircu u svom kvartu. Imamo još jedan leš. Dobro, drugovi, da ponovimo lekciju. Ko je papa, ko je šupak? Mozak ću ti naspit! Ajdi vi se u pičku materi, u tim alarmom jebem ti matere! Začurim tu u dvorištu, zbudim auto, kad ono ti, dva frajera. Nije nas niko izgleda, ni čuo, ni vidio. A Keto, nosite krumpir? Maknite se, ljudi! Ja skačem! Ko da sam ja kriva što se njegov otac otrovao kolačima i umro? Puši Keto drugu titu. Crno, bijeli si. I budi mi dobar. Šta gledaš koji kurac?